Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje MMA instituta. Večeras u gostima imamo reprezentaciju Srbije u amaterskom MMA-u, Milana Stojilkovića, Danila Ristića i Mićović Ognjena. Dobrodošli! Ovde u pozadini treba da je ona muzika Simply the Best. E sad, bukvalno Simply the Best. Najbolji amateri Srbije, ima ih još. Vas smo izabrali, ovogodišnji šampioni MMA lige. Milan, prvi šampion sa juga Srbije. Ognjen, iako je imao ovo evropsko srebro o kome smo već pričali u nekoj od emisija prethodnih, sad si postao tek šampion. Kako je biti šampion Srbije? Samo da se ubacim, nedostaje večeras ovde Vojče. A nedostaje Vojče? Zato što nije mogo dođe zbog jebiga Nova godina, vamo tamo ovo ono. Double champ. Da, pozdravamo ga i da ćemo gde pička sledeći put, čim bude osvojio ovo svetsko prvenstvo. Pa ima, znaš šta, ima je realno i Pisarić nedostaje, i on, i Veljko, Veki, Aleksić. Čekaj, za početak, kolika je reprezentacija? Koliko ljudi čini reprezentaciju? Brojčano. Ovako sad, otprilike ću reći, jer ima juniori i seniori. Juniori su ono što kod nas do 18 godina, ali tako? U IMMAF-u je do 21, do 18 do 21 su juniori. Tako da Ognjen upada u juniore, Pisarić upada u juniore, znači imamo Danilo upada u juniore, dok Milan upada u seniore. Dok Milan upada, on je do 70 godina. Do 70 godina. Imamo sad, ja mislim, preko 14 ili 16 ljudi u reprezentaciji. Što seniora, što juniora. Imamo čak devojku koja je svetski šampion. U čemu? U MMA-u. Koja je nastupala za Švedsku ove godine, će nastupati za Srbiju prvi put. A mislim, odavde... Odavde, da. Stvarno? Da. Nikad čuo je jebota. Ko je to? Da, čekaj, da googlujem. Džena? Ne. Je Nikolina Nina Milošević. Gde je trenirala ta devojka? U Švedsku, mislim da živi u Švedsku. Kod Valena. Švedska? Da. Ne, ako se ne varam, trenira u GBG-u, možda sam lupio. Ajde. Možda nije švedska akcija. Ne, u Švedskoj trenira. Kako se zove devojka? Nikolina? Nina. Nina, call on me. Tako da je brojna reprezentacija i ima tu ozbiljnih pretendak da uzmem. Čekaj, ima ozbiljnih? Ne znam, pretendara. Pretendara. Ognjene, hoćemo krenemo od tebe, a? Može. Sad nismo pokazali, rođu prstom, ja je ti ovako. Da, sad je zvanično, iako si prošle godine bio najbolji, jer tako? Jer pojas nije bio kod tebe, jer tako? Ja sam bio junior prošle godine. Junior, ovo je sad zvanično tvoje odličje. Pored ove titule evropskog srebra, sad si šampion države zvanično. Kako su očekivanja dalje? Šta planiramo za svetsko prvenstvo? Prvo nam reci, kakav si s povredom? Pa, na ovom posljednjem meču, da, u prvoj rundi sam bio povredio rame kad sam bacio protivnika na učimatu. Da, ispričaj, to je u finalu ovog... Da, MMA Liga Srbije. Da, ispričaj nam malo kako je bilo. Pa to je finac bio, tako? Kako si došao do pojasa, eto, ispričaj, provedi. Ništa, mislim, skupljalo su se valjda poeni iz prethodnih kola, odradio sam bio prvo kole MMA Lige, to sam radio protiv Velisavljevića. 8-4. Da, 8-4. Drugo kolo nisam radio jer sam se bio sam bolestan, sećam se, i treće kolo nisam radio jer sam bio na evropsko prvenstvo. I onda ovaj pojas mi realno je samo došao, eto tako da kažem, propratno i nije mi sad, da kažem, toliki uspeh posle evropskog, to je titula vice šampiona Evrope. Tako da, mislim, realno očekivao sam da ću uzeti pojas, a za svetsko normalno, ja kažem, ciljam zlato kao i uvek, tako da... Spremamo sad. Čekaj, sad kad kažeš, očekivao sam, meč ti nije bio ni malo lagan. S kim je radio u finalu uopšte? Pa radio je sa Veljko Vukašinović iz Top Team Niš. Aha. Top Team Niš. Kako je bilo? Pa, brate, tvrdo. Ajde, ispričaj. Pa, kažem, eto, da ja sam u prvoj rundi bio povredio rame i nogu i stvarno, kažem, nije mi bio najboljih performansa, moram da priznam, ali
kažem, bože moj, nemam šta, ja ću sad da se spremim, bit će mi fokus apsolutno sad za svjetsko prvenstvo i to je to. Idem sad na terapije, ne smijem još neki dan da krenem da treniram, mogu da radim kardio i da radim snagu i mislim da ću se spremiti, da će mi biti dovoljno mjesec dana da budem. Koliko sam razumeo, otac ti je kondicioni trener? Ne, ne, on je fudbalski trener. Aha, aha, ja sam mislio kondicioni. Ali ima ceo tim tih ludaka oko sebe. Aha, čekaj, što nisi igrao fudbal, brate? Što nisi išao u futbol? Pa, trenirao sam jedan futbol, trenirao sam jedan futbol jedno 5-6 godina i onda sam dobio... Znači ti dolaziš iz futbola? Pa, može se reći. I ja i Burazir smo trenirali. Mi smo ustanovili... Izvini, oprosti. Burazir je otišao u narvanje. Bio je prvo trenirao boks. A prvo je boks? Da. Stari ili mlađi boks? Stari, stari dve godine. Stari dve godine, a sad je otišao i onda glume. Trenirao je boks, pa rvanje. Da, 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 i bio je vice šampion Srbije u rvanju, trenirao je grčko-rimsko rvanje i onda... Ali bio je vice šampion? Da. Da, sad će biti šampion. A gde je trenirao rvanje? U Radničku. U Radničku. Čekaj, kako to da Čale nije forsirao futbol, bro? Nikad mi nije on forsirao na futbol, to sam ja trenirao, sam volao stvarno futbol kao klinac. Vidim da si bio talent. Može se reći, šalim se, ne, ja mislim... Volim ja futbol, volim da ga odigram i to, ali realno volim više individualne sportove i više volim zavisnosti od samog sebe, tako da... Znači ti nisi za ovaj grubnjak, ovaj za... A kako brat nije pošao tvojim putem? Pa... Zato što je stari? Brat je talentovan, ali njemu fali disciplina da bi se bavio, iskreno. Ali talentovan je, ali lenj. Jel ima disciplinu u ovom sportu drugom, Dragane, njegov brat? Vidjet ćemo. Neće da se depilira za sad, vidjet ćemo. Irovanje je ekstremno naporan i zahtevan sport. Jeste, jeste. Po meni on bio, on talentovan je još za rvanje bio nego za boks. Ali stvarno nemo šta topi. Sad je upisao glumu, tako da ja mu želim svu sreću, tako da... Naravno, ja mu želim svu sreću u nastavku njegove karijere u MMA Crnoj zvezdi. Ova. A Nišlije, sad će obojicu ovaj... Šta ste vi trenirali? Da se neko bavio futbolom od vas dvojice? Ja sam, dve godine sam trenirao futbol. Jemo majke, pa ja... Da, vrati, pričamo o futbolu danas, jemet. Čuda, gde ste trenirao futbol? U Šampion Najsu, kod Dejana Babića, ali ja sam upravo trenirao taekwondo i futbol. Da vam završim futbol trening, pa odmah trčim kući, menjam stvari i idem na taekwondo. Dok li si stigao s kojim pojezom, do kojeg pojezom taekwondo? Do plavog sa crvenom trekom sam stigao. To je 7 godina sam trenirao taekwondo. A futbol? I futbol 2. Futbol 2, poslednje dve godine, znači ta 6. i 7. godina. A ti, Milane? Ma... Sve sam trenirao, sve. Ma, sporto i s loptom i ja nikako. Nisi trenirao futbol? Ne. Brate, jel ti znaš da je nepisano pravilo ako se ne baviš futbolom, da ne možeš budiš dobar bolan? Anštajn pisa. Pa moram... Anštajn pisa. Svi koji su, znači, evo, kredi, Hoze, Aldo, svi su igrali futbol, jel? Gagi. Pa moram da dokažem drugačije. Bravo. Šta si trenirao ti? Koji ti je bazični sport? Pa ja sam krenuo iskreno... Kajak sam trenirao godinu i po dana. Kajak? Da. Znači i kajak ljudi koji trenuje sa šampionima. Kajak sam krenuo i on sam sa 15 godina prešao na brazilsku. Znači to je ono... već... Pre toga sam trenirao kajak. Probao sam futbol, košarku, ali... probao. A kako si dugo trenirao kajak taj? Godinu i po dve. Takmičio sam se bio malo, ali uvijek bio jedan lik bolji od mene, tako sam uvijek srebro donosio i rekao... Pa je rešio da ode na džiu-džicu, da ga skine. Da. A stari, gde si počeo trenirati na džiu-džicu? To je Lutador Team Niš. Znači, to je kao Lutador što ima u Beogradu, samo što je bio filijalom Nišu. To je ovaj naš prijatelj, Mateja Valjarević. Tako, da, to nam je, da, glavni trener. A koji trener je bio u Nišu? Dimitri Antić nam je bio trener. Mi smo krenuli da treniramo, ono, brazilsku džiu-džicu. Stvarno smo se trudili, ono, koliko smo mogli, koliko skupljali znanje, išli na seminare, ono, davali sve od sebe. I tu sam, ono, počeo prve kontakte s ovim sportom, MMA, ali tek nakon, ja ne znam, ja sam pre 3 godina tek počeo kickboks da radim. Znači, do tada, ono, samo džica. Znači, koliko si radio, ono, 4-5 godina samo džica? Sigurno, i takmičenje, mnogo sam se takmičio džica, znači, takmiče se svake godine mnogo. I, ono, to... Koji si pojas? Ljubičasti. Ljubičasti pojas. Da. Upa, odlično. Ali mi je samo jedna stvar mnogo falila, što sam bio gardaš. Znači, ja sednem dole i onda krenem da rekao. Najgore za MMA, znaš. Mnogo, to sam tek sad shvatio, koliko mi se obilo u glavi. Ja sad kažem baš koliko bi teo da sam bio, ono, rvač, da sam krenuo. Mislim, dobro, te stvari se ispravljaju, ja sad ih ispravljam i sve, ali
opet, meni uvek navika bila i ostalo mi tu da ja krenem da sednem dole, krenem borbu, pozdravim se. To je ono kad ti uđe u provalnik u kuću, a ti na leđi i čekaš ga, brate. Svako takmičenje u džudžici sam ja. Sednem, samo uhvatim ga i onda sednem dole i onda krenem borbu. Jebi ga, tako su tučevi, nisi ti kriv, ali ispravit ćemo to. Da. A nije, to se ne uči, brate, to je jednostavno kako je njegov stil bio, to se ne uči. Ma svaka džudžica ide, ajmo. A nije, imaš ove što rade, top ima, da. Jedite bro, pičko. I kad si počeo, kad ti je prvo takmičenje bilo u MMA-u? Koliko? Kad si izgubio nevnost? U MMA-u. 2020. Prvo, to je bila C klasa Delta City. Tu se zašao giljotinom nekom. Pazi to na Delta City, molim. Da tu se visi na... Prekidam opet, non stop ga prekidam, stavim. Delta City, C klasa? C klasa, pa su finale odmah. Tu sam pobedio u prvoj rundi giljotinom. Znači, neki scramble je bio, pali smo ja u mount giljotina. Nikad srećni, ono, završio sam tu. Nakon toga idem na... U stvari ne. Aha. Ne, pre toga sam imao jedan kickboks meč, jer sam nijel... Ste mi neki nokaut skoro? Nije, sve završnice. Šta je bre, ideš iz 19. u 20. u 19. Jer vidiš tu kladionicu, šta radiš tu? Ne. Ja sam jedno vreme, pošto malo skačem, ali najbitno, pre toga sam radio kickboks prvi put. Znači, 6 meseci kickboks sam trenirao. Takmičeš i u kickboksu? Takmičio, sad sam prešao skoro znajmo. Znači, odradio sam kickboks meč, posle 6 meseci treninga. Tu sam, nisam loše, prvu rundu sam krenuo, radio sam protiv preozbiljnog borca. Tu sam prvu rundu ono vodio, posle on podigao tempo, ja već ono krenulo, kreći se, baci direkt i low kick, koliko možeš, i onda sam odradio MMA. I nakon toga sam nastavio s kickboksom, odradio sam vikend centralna Srbija, znači 2 meča za redom. Posle toga sam odradio državno takmičenje, isto 2 meča za redom, sve pobedio. I onda sam imao vikend pauzu, onda sam radio u GFC MMA meča u Vranju. I to sam izgubio, da li me rovače, radio koji mi podana sam kickboks, tišao na veša strenga džuđica. Kakav ti je bio prelazak, taj prvi meč kickbokserski, posle 6 godina džuđice, bukvalno, kakav ti je bio, kako ti je se činilo, ono, posle te prve runde, ali rekao si... Što ti pitanje ustavnije? Ajde, Maško. Kako ti je bilo s onog sedija na guzicu, snaži se biješ? Pa ne, ono... Pa nije... Mogu da kažem da mi je lepo krenuo kickboks, iskreno. Imao sam i ono, i trenera, i sparing partnera, i sve je bilo ono, i... Trudio sam se, pocedan sam bio u sali. Znači, sada sam rekao sam, ovo moram, ako hoću da uopšte radim, ja moram da popravim sve to. Zaposlio si jiu-jitsu skroz. Zapravo skroz. Ja godinu i po dana nisam uopšte, ono... Čekaj, koliko sam razumeo, to je jiu-jitsu klub koji se u jednom momentu prešalto na MMA, je li tako? Tako, znači, od prilike, znači, mi smo se razdvojili, bili nakon par godina i sad sam pod Ford jiu-jitsom, odnosno sad je Ford MMA, ali tu radim najviše jiu-jitsu, idem u Konstantin klub gde mi je kickboks, gde sam se takmičio iza njih. Ko je trener u Fortu? Miloš Milosavljević, to je moj glavni trener, on mi je uvek u uglu. Idem u Konstantin kickboks klub kod Milana Cvetkovića, on, znači, ima... Takmičar i mene isto uzao pod svoje i on mi je pokazao mnogo stvari, mnogo trikova i kod njega radim i... Jer ima malo rivalstva između ova dva kluba u Nišu? Ne, mi smo prijateljski klubovi. Prijateljski sve. Znam, bio sam ja i par puta kod njih na sparing, svi se znamo, mali grad. Super, družimo se. Sarađujete? Da. Ima, pošto ima Top Team Niš, ima Fort, ima Lutador, jel tako? Jel ima još neki klub? Za džiu-džitsu? Da. Nema koga da znam. To je to. I oni, ja koliko znam, barem Acu, Aca mi je pričao, vidim da su s njim u dobrim odnosima. Dobro, džiu-džitsu je tog tipa gde svi sarađuju. Ja ne znam da je niko, ono, svi su u tom nekom... Zato što nema... Svi su u tom nekom modu saradnje, ono, svuda, ne samo niš, koliko sam ja upućen. I tako. Dačo, a ti, ovaj, kako se zove, ti si krenuo s tim tekvondom. Koliko je tebi pomogao tekvondo u... Znaš da je Dušan, Duško Todorović. Znam. Iz tog vašeg... Duško mu idao. Duško mi idao. Zezam se, ne znam koliko sam vre. Pada su ti ruke, miče se. Dule, ti su tekvondista i njemu to mnogo pomaže, onako skakuće kao Zečić.
i vidiš da Zečić u UFC-u? Pa pomaže dosta zato što sam ja tokom svih borba, znači dosta bacam, gledam te kikove, gledam da radim, zato što nisam radio sad za ovo svetsko kad sam bio, to mi je bila i greška, ali nisam svoj, kako da kažem, svoj sport iz koga sam došao, nisam ga primenio u to. A iako je to MMA, to su svi sportovi, ali opet nisam koristio to što sam učio od malena od početka. Ja kad sam krenuo da ga treniram, ja sam imao tad 8 godina se krenuo da treniram, trenirao sam ga do 15. godine, pa sam sa 15 godina prešao na MMA. Tad sam došao, tad Jaca, moj glavni trener, pobedio Živka Stojmenova. Ja sam posle nedlju dana došao tad i krenuo sam da treniram MMA, tu je bio i oca. Krenuo sam i gledao sam Macine mečeve, gledao sam kako se bori, kako on kutira ljude, gledao sam i Jocu isto. Gledao sam, hoću da budem sad kao oni, hoću da treniram, nisam stao, znači i nedeljom sam čak trenirao, možda prvi godinu dana. Znači i nedeljom sve jako treniram i tako da sam odradio svoj primež nakon 4-5 meseci treniranja. Odradio sam Fight Games 10 u Vrbasu, pa tad sam pobedio polufinale i u finale sam izgubio. U parteru, verovatno. Da, jeste. U stvari nije u parteru, giljotina je bila, ali stojeć. Mislim pa je sam... Tapko? Ne, yes, sudije, nažalost ja sam. A šta Tapko sam ja? Onda, pošto godinu dana nisu bili nikakva takmičenja zbog korone, onda sam odradio nakon 2021. je bila opet Fight Games, ali februar mjeseca, no, pošto je zbog korona odložen. Tad sam pobedio četvrt finale, pol finale i u finale sam izgubio u parteru. Triangle. I te iste godine, osvajam državno. Sad išao sam postepeno. Jedna pobjeda, jedan poraz, dve pobjede, jedan poraz i tad sam zaradio tri pobjede. I ti bio si najbolji takmičar? Da, najbolji borac turnira. Da, u Ahileju. Kad je bilo 2021. Da, 2021. To je prošle godine juna meseca bilo. Su sve tri završnice? Realno su sve tri, ali prvu borbu kad sam imao, s kim sam radio, s tim momkom, ja ga ugušim na triangle, to je uspavam ga. I tad sudija je prekinuo meč. Ovo si probudio? Da, probudio se, jeste. I tad je ništa rekao, samo nastavite. I mi nastavili tako i tako smo dogurali do poena. I taj prvi meč mi je bio onako težak. Baš dosta ono kao za zagrevanje, prvo pa muško. I ova dva ostala su bila sve u završnicom. Druga je TKO i treća je bila na triangle. I onda sledeće godine radim MMA Super Kup. To jest ove godine. Svetski kup si radio. Da, svetski MMA Super Kup, da, kada je bila reprezentacija. A sad, bio si u Bahrinu? Da, bio si. Piče mi to, kako je to iskustvo? Ogromno iskustvo. Prvo što sam radio u senovskoj konkurenciji, to su stari od 21. Ne, nisam tamo. Pa to bre! Nikad. To, brate, kako bre. Moram nešto da kažem, pošto sam stari u ljudi. Znaš šta je strašno bilo? Meni je za vas bilo strašno što bio je on i bila je Sandra, ako sećaš. Da, da, da. Sandra, devojka koja je radila... Odnosno devojku u Bahreju. Da, radila Balkansko 2019. Znači, nije radila 2-3 godine i dolaze, bukvalno zamisli, kaj je sve. Znači, bukvalno... A organizacija? Znači, kako je izgledalo, znači? Haos. Da. Ali dobro, mi je se urukali, kakva je situacija bila? Nema veze što... Što, vjerojatno, ima zajebaš takvima ždajama izaći na takvu scenu. Znaš, pričaj mi kako bi... Da, samo mi to krivo ispalo prvo što taj prvi meč kad sam ja odradio, ja sam ga odradio, krenuo sam dobro. A tu grešku koju sam ja napravio da sam previše uletao na njega, ja sam očekivao da će on mene da ruši. Ja čim vidim kako izgleda čovek, vidim bradu, znači da je rvaš, 100%, ocenim ga odmah. I to je bila moja greška što sam ja brzo ušao u njega, on je samo potonuo, srušio me, e sad upakovao mi je taj Dars. Koji ja, koliko je on krenuo da... kuši, da stiška. Ja ne znam šta je te izraz života. Dars choke. Dars choke. Dars choke. Aha, dobro. Submission. I sad on kad je krenuo da stiska, ja sam pokazao sudi da nema, pošto vidim da je sudija prišao da pogleda da nisam uspavan, pošto trpeo sam već dugo. I ja pokažem sudi da nema i on onda prišao i diže nas kao on je pobedio sve, a ja pokazujem sudi kao nije bilo, ne znam kako da mu kažem. I ništa tako se završa, to mi je jedino krivo što nisam sebe pokazao koliko sam se spremao dugo i koliko sam uložio dosta truda. Sad imam mogućnost, zato što... I molim te noge da radiš.
Da, da. Da neko popije taj iz okreta. Spinning kick. Pošto smo pričali sad o ovim promenama sa, iz partera u stand-up i obrnuto je kod tebe bilo iz stand-upa u parter. Kako si se ti snašao? Ti si iz kickboksa, znači došao u MMA. Da, da. Kako su bila ta prva takmičenja što se tiče partera i toga? Kako si se ti snašao, brate, u toj tranziciji? A sećam se tačno, treba se ja, kad sam krenuo trenirati MMA, to je bilo, ja mislim, 2020. u decembru. I prvi godinu dana nisam uopšte radio meč jer je bila korona. I kad je došlo vreme za meč, imao sam dosta vremena da radim do tada. Nikao da nisam imao uopšte iskustva s tim. Ja sam trenirao ranije kod Ilke, do Alfa Male u 17 godina, kad je još držao klub. Trenirao sam Krav Magu, trenirao sam tako neke sportove. Krav Magu? Da, da, da. I onda, ne znam, mnogo mi je prirodno, sećam se tačno kad sam trenirao u početku, kad su me svi bacali i to, kad su me u parteru, da kažem, uništavali, ja sam bio fazon, šta će meni, vraćam se ja na kickboks, ne mogu ja ovo. I onda sam se iskompleksirao normalno i rekao, sad ću ja njih malo da bacam i da maltretiram. I stvarno, da kažem, da me odradilo na dobro to i da imam smisla za to, nije kao da sam anti-talent za to prirodno i volim taj način razmišljenja što se tiče, mislim, partera i to. Ja više imam više završnica nego nokauta u MMA. U MMA. Da, i to mogu više. Jer uglavnom, svi... Uglavnom ih povrediš u stand-upu pa onda završiš u partera. Ali nijednom ja nisam ušao u rušenje ili tako nešto. Uvijek oni meni uđu u rušenje i uglavnom ih kontriram na ultimatu i završim na RNC ili na ground and pound. Stani, tvoj tim je Fight Company. Vi imate najviše tih i amaterskih i profesionalnih boraca. Kakva je situacija u klubu? Koji je najbolji klub ove godine? Nismo bili. Izbrošio i ove godine. Da, da, da. Nema šta, stvarno, svi treneri i momci i ljudi, stvarno mi se svima zahvaljujem. I nema šta, stvarno su vrhunski treninzi, sparing partneri i sada smo dobili i saunu u klubu i ISB, treba ih i hiperbaričnu komoru da nabavimo i baš se gradi ozbiljna priča i nadam se da će biti spremanje za svetsko kod nas u klubu i stvarno je sve dobro i sve ide kako treba. E, a reci mi sad, sad pošto izvarenu generaciju je Savo izbacio sa vama, znači ima vas koliko, četvoro, petoro, možda i više. Da li postoji generacija iza vas? Šta se dešava sa tim novim podmlatkom iza vas, znači? Pa da kažem kao početnici koji treniraju početnički grupi? Pa da kažemo neke nove amatere, nove nade. Pa da kažem da ima dvojica koji su se meni lično svidjeli i mislim ako nastave da treniraju, ako žele se... A oni su klinci za tebe, a? Pa nisu klinci, nisam rekao su klinci. Aha, ja sam mislio da su mlađi. Pa jedan je mlađi do duše, jedan je stariji, ali u smislu kao tek su krenuli, da, ali stvarno imaju smisla i treniraju momci, žrtvovali su se i stvarno mislim da mogu da napravi nešto ako se osvete ozbiljno. A kako je stanje kod vas u top timu? Pošto sad ide i Brave i Oce će da se bori, ti ideš na svetsko sad, znači treba dole da se radi. Da li ćete sarađivati zajedno, to ne znam već. Sigurno, pa sigurno sad svako se sprema, svi se spremaju za neki meč. I Oce sad će da se sprema za Brave, sad pa isto ja se spremam. Sarađivat ćemo sigurno. Kako bi bilo idealno kada bi mogli da dođete, da ga dođete ovde bar na dve, tri nedelje, da dođete u Fight Company, da se svi zajedno okupite, to bi bilo idealno. Idealno za sve. I njima da valja promjena i vama da promjena, da se promjeni to. Mislim generalno da bi to sad saradnja za svetsko prvenstvo svima vama donelo. Ako vam je glupo zato što ima mnogo Crnogoraca, nemoj da brinete, stvarno su okej. Znaš, ima jedan Patuljak, ima još jedan Crnogorac, ali su stvarno okej momci, nemoj da se ljutite uopće. Mislim, nisu... Kako je situacija sa kilažom, to skidanje, jeste dobri? Jeste imali s tim probleme? Ti, Jogi? Ja dve godine radim jednu istu kategoriju, uopšte ne skidam, uvijek imam 77 kila i to radim prirodno, tako da odgovaram. Ekstra. Top. Čak i uglavnom nekaj lakše uđem u meč, 76, 5 nekaj. A znaš koliko bi ti značio recimo da imaš 82 da uradiš, a ja možda da se radi na... Pa ne može, zato što je svaki dan merenje. Svaki dan merenje. Da. Može da se skine 2-3 kilograma. To nema falširanja, to je samo zajebano za ove vjerovače što... Ima bre, skidaju bre, skidaju, bili smo na svetskom kupu, da pite, skidaju bre. Da bre, noć pre meča u sauni bre, skidaju. Pa stvarno, mi sledeći kad smo radili protiv Arapa, svako otišu u kilažu veću, u kategoriju više. Zato što nisu mogli da skinu toliko kila. Pa evo, Voja koliko je skidao? Voja skidao 6 kila. Ne, Voja Simičić, nego onaj... Voja više, više, ja mislim da je skidao. 6-7 kila skidao i evo te noć smo proveli u saunu. Nosili smo ga. Nosili ga u saunu. U saunu. Kako je Tanović, brate? Borio se protiv Voje.
Voje ušao. On je radio 6-1 na svetskom kupu. I 6 kilograma iskidao. Imao je, znači kao, mi ga pitamo kao kakav je kilaža, sve, super sam ovo ono, i ja kažem, majstor, a on 67 ili 68. A šta je primio 6-1, što zove nije igao na 6-6? Pa ne možeš kada smo poveli Voju Simičiću u 6-6, ne možeš ti njega sad, on se prijavio za 6-1 i takmičio se 6-1 te godine finale protiv dečka iz CDS-a. I skinuo je 6 kilo. Stefana Veselinovića. Kako je skinuo? Kako uspeo, brate? Nema masti, ja ne znam. Upoznao sam zobu sred noći, izvukao ga i skidali smo kilažu. Pošto nije teo da skide. Nije, stao je na 3-4 kilograma, je stao i rekao ne mogu. Ja ga razumem. Ma da je haos, pogotovo ono, plus ne može ni da vrati. I što je najgore, nije uopšte loš meč ni pružio. Da, da. On je na poene izgubio. Znači, još se nije loš napravio. Napravio ozbiljan problem u onom Kazahstanu. Ja ne znam o kom pričam. Pa mali ćelav iz Novog Sada. Vojko tamo radio je drugo kolo protiv Voja Simičića. Radio je sad protiv Voja Simičića meč. Da, drugo kolo u Nišu. Drugo kolo u Nišu. A sad je Voja nekog baš prebio on? Ne, nikad. Voja je sad baš nekog ono posla u penziju. Pa Voja je možda i čovjek sa najviše iskustva, ja mislim, u amaterskom. I meni se najviše sviđa. Jer pričate da se spremate za ovo svetsko, kakve su reakcije tu, okoline? Koline, koliko znaju samo moj roditelj. Ima neko da pomogne nešto, šta se dešava? Pa nema šta, mislim, spravam se, evo, moji treneri su tu, i oce i jace, koji pravi mašinu koja će gaziti sve pred sobom za sad svetsko, a to ćemo da dokažemo sve na svetsko. Mašina, vado. Kodevića mašina. Si pitao ti jacu kada je bio zadnji put kod doktora, psihijatra? Znaš da on nije baš najnormalniji. Ogi zna za njegove trenere, Vaso i Savo, ovako ih mešam. I oni baš nisu u vinklu, znaš. Jedni sam ja ovde kao trener najnormalniji. A čekaj, a kakvi su ovi treneri iz Niša, ima ovog drugog kluba? To njih ne znamo, brate. Pa njih ne znamo, znamo Dekne Milosavljević. Dekne, električar ili... Električar, bandaraš. A čekaj, kako kod vas pripreme, kako to, s obzirom da ste... Parteraši, ajde da kažemo. Nećeš više da ideš na guzicu, obećao si. Nema više da dođe. Ma ne, ja sad radim stand-up. Dobre. Nema više parter? Ma ne, ako dođemo parter, dođemo, ali ja radim sve. Čekaj, pa kažeš da ima parter, uzeo si pojas. Kako si uzeo pojas? Pa uzeo sam trouglom, ali. Trokutom. Sve je krenulo u stand-up. Da. Ono, radilo se prvo na tome. Ja sam, svako kolo pre toga sam radio pre mesec dana. Imao sam dve borbe. Sve završnice. Znači, ja sam meč pre toga, finale sam radio protiv, mislim, opasan borac bio iz Crne Gore, baca high kickove. I ja rekao da je odmah da rušimo. I srušio ga završnicu u prvoj rundi i onda sam razmislio, rekao, hoću malo iskustva gore. Hoću vidim kako ima, kad primim udarac s malim rukavicama i to. I ono, krenuo... Što mi si dozvao mene, dođem da te udarim. Ubi, srušiš, završiš, ćao, idemo dalje. Idemo sledeći. Pošto imaš udarac, si lud, bre. Pa ne, nego malo ono... Čekaj, kako ti je bilo, ulaziš u finale i radiš protiv najjačeg kluba trenutno u amaterskoj konkurenciji, protiv Fight Company? S kim si radio? Saralević. Pa ne, ja znam ko su, ja znam da su to opasni treneri, opasan klub. Mislim, to svi znaju ko rade MMA ovde. Ono, to je poštovanje uvek, ja sam znao to. E sad... A si verovao da je Vaso, Bakočević, Patuljak i da ćeš ti pobediti? Dobro, to ja kažem, ne te izvijem. Ja, ništa. Ja nisam ništa rekao. Ne, pa ne, stvarno, ja poštujem ih. Jesi osetio malo veće opterećenje, obzirom da je najbolji klub, zvanično, već dve godine, ono... Baš su dosadni. Neko dolazi iz tog kluba, ili... Pa kad postoji poštovanje, uvek postoje tu neke stvari koje idu s tim. Dodati malo pritisak. Pa da, ali opet, pritisak od pritisak, iskreno, ja sam... Kad sam radio kolo, pre toga radio sam protiv borca koji imao sve nokaute. Znači, tu sam imao isto veliki pritisak, ali ja koliko... Kako se izboriš sa tim? Pa kroz karijeru, mislim karijeru, kroz ove godine što se borim, ja sam provalio uvek jedan pritisak, da se borio protiv bilo kog, to je opet borlački sport, tu udarac može da prođe tu, ali opet... Pritisak ili strah? Pritisak, da. A strah? Pa... Kakva je trema? Evo vidi, ja kad sam radio svoj 10. meč u MMA, ja sam imao trema. To je ta lepa trema, pozitivna, ali je trema. Pa da. Ako sad niko te oko čega shvati... Pa kako, kad krenem da radim fokusera, iskreno, kad krenem da se zagrejam, ta kreće da mi onako da se pali, neko drugačije razmišljam. Nema više ta trema kao ja da se... Mislim, nije ni da se plašim... A nije to strah? Da, ja se pomirio s tim, ja radim ovaj sport. Iskreno, ja mislim, nema... Čega da se plašim, to je to, radim to, odabrao sam to.
ako sam to odabrao, ja moram da idem napred, samo nema. I už sam iskreno u meč, onako, iskreno imao sam samopouzdanje. Išao sam na stand-up. Iako mislim iskreno da sam ja mogao odmah da krenem da radim džicu, da odmah pokušam da svedem borbu partera, sam krenuo u razmene, kickboks. Čisto da dokažem sebi da ja to mogu, iskreno. I onda smo pali dole, uhvatio sam trugao. A čekaj, ove pripreme si odradio malo i u CDS-u Novi Sad, tako, zahvalio se, znam, posle meča. Kako ti je delovalo to, odlazak u drugi klub, u tuđu kuću, što bi se rekao? Pa to je bilo... A to kod Nemanje Milošević? Tako. Gde ćeš kod Pandura, brat? Aj, ne, znaš te, zvi. A i on radi u policiji. I ti ješ u policiji? Šao, ne, pa otišao sam na 7 dana. Hteo sam da odradim tamo pripreme. Moj klub, mi smo dobro s njima, super smo u super odnosima. Kako je pala odluka, baš Novi Sad? Pa, eto, ne znam, od uvijek sam teo da odem tamo da odradim pripreme. Nije zbog riba? Ne. I otišao sam, odradio sam 7 dana, to su bili dobri treninzi. Naučio sam dosta novih stvari, to su bili sparinzi. Sam si otišao? Sam, iznajmio sam. Čak mi je bio, u toku nelje rođendana sam ostao tu, šta ću ono, došao sam treniram. Tako da... Evo, dobio si poklon pobedu. To tako gledaj. Tako je. Sad isto i za Novu godinu, ne idem ni da slavim, ja sad čekam... Šta si najviše pokupio od Nemanje? Jer Nemanje ima taj baš pristup za MMA i super to rvanje, slačenje u parter. To otprilike što bi tebi trebalo baš da i odgovara. Pa, ja iskreno, kad gledam, ja imam džiu-džicu. Znači, ali ta MMA, MMA rvanje, MMA pozicija, mnogo mi se ideo ground and pound, što smo radili, mnogo mi se ideo rušenja neka, opet nameštanje za rušenje, dosta stvari smo radili, da ne otkrivam sad sve. Za 7 dana. Ali da, pa da, pa to su treninzi, ono, svaki dan, ja sam upio, bukvalno da, dva treninga, to je bilo ono, znači, jedno mnogo lepo iskustvo, iskreno. Tu imam i, ja sam radio sa Ognjenom Babićem džiu-džicu meč pre 5 godina, možda. Mi smo se našli u finalu. Jedan od najboljih Nemanjinih takmičara. On radi sada. A MMA? MMA, da. I ušao u profi sad. Koliko kila ima? On radi 77. Ja tako, da. Sad radi na Hrnacu u šampion ovogodišnjeg Armagedona. Znači, osvojio je tu kao amatersku njihovu ligu. Mislim, amaterska, to su profi pravila. Znači, dobro je. Da, dobro. Da, mnogo je dobro. I radio sam s njim iskreno. On mi je dosta pomogao, mi se znamo već dugo godina, prijatelji, sve super. Mislim, pisali su nam tamo u komentarima Nemanju Joksoviće da pozovemo zajedno, nikako da se, nikako da... Nemanju smo zvali, Nemanju obećava će dođe, samo treba... I čekamo baš, jer ima dosta, se ispričamo s Nemanjom, ima izbacio dobru i on generaciju, koja je otišla u profi, znači... Evo, sada ti kažemo, Nemanja, ako ne budeš došao uskoro u emisiju, dobit ćeš otkaz u policiji. Doviđenja. Jel planiraš opet pripreme gore sad za svetsko? Nadam se. Još nisam odlučio šta i kako. Ja sam krenuo s pripremom u Nišu, naravno, ono, treniram već... Mislim, od kad sam znao, ja sam uzeo par dana posle ovog meča, pošto sam ja radio treće kolo, radio sam finale sad, ja sam uzeo par dana čisto ono da ne razmišljam o tome, ono sam se vratio na trening, nema ono... Ne, ni nemam mnogo vremena, to je 5-6 nedelja. Koliko ti imaš godina? 23? Da. Svaka čast. Hvala puno. Jel imaš ovog sponzora, da ti neko pomaže gura? Pa, ono... Sami se pomažemo kako... Kako uspemo, to je... A znači još se niko kao sponsor nije javio? Pa da, ali ne žurim kao tome. Sponsor iz Niša, javite se da vam ne pominjem ove, znate, tamo više. Ovena. Ognjene, e sad, vi ste totalni opozit... Stani, oprosni. Ogi, jesi još stran devojko? Ne. Ne! Ne mi zajebavaš? Ne, ne. Očekaj, bila velika... Devojke! A čekaj, bila velika ljubav, ja imate prošlu emisiju, ja imate kad smo snimali. Pičkice mala, razgovarat ćemo posle emisije. Oćemo. Pitajte ga ti, ne mogu sad. Ništa, sad si se iznervirio, iznervirio si kak je, to je to. E, vi ste totalni opozit, vi ste veliki klub koji ne ide na druga mesta, sem ako se ne varam u Ten Planet. Da, da. Neki od vas idu u Ten Planet. Da li si razmišljao, ok, ti si išao u Sekutor, to trenirali smo zajedno. Da. Da li si razmišljao sad u ovim pripremama da se još negde... Ne znam, rvanje, stand-up negde da odeš da probaš ili i dalje je ta priča? Pa to moram sve da vidim sa mojim trenerom. Ja znam da u Zvezdu nećeš sigurno, a gde ćeš ne znam. Ne, ja sam u Fight Company, ali... Ne, kažem da nećeš u Zvezdu.
moram da vidim to sa trenerom, da vidimo, mislim, realno razmišljao sam sad, to sam sve pokupio sad iz ovog poraza, šta bi meni najviše odgovaralo, samo mislim da treba najviše da rvam i da sprečavam rušenje u žicu i da držim centar kao i uvek i mislim da stvarno u stand-upu neću imati nikakvih problema što se tiče svetskog, samo ne mislim da sad, samo mislim da je najbitnije da sprečim bacanja i što je u prostoru, stvarno generalno mi je mnogo teško baciti, mene ovaj, da kažem, Finac, Dagestanac, bacu u žicu i pokupio sam baš dobre fore od njega, tako da, mislim da će... Mislim da ću ja njega da bacam sad u žicu, bro. Pa, bacu sam ja njega, boga. Da, znam. Da, da, tako da... Dobro, rvanje žica je stvarno najteže. Jeste, jeste. Rvanje nema veze s ovim rvanjem. Nema šta. To je drugi sport. Plus, mi je rekao Luka sad na ovom, na finalu MMA lige, da će biti veći kavez, što meni mnogo više odgovara. I plus... Catch me if you can. Da, da. Tako da stvarno mislim da ću baš dobro odraditi ovo sad. Sad kaže žica. Sad ti se desilo opet na finalu da si proveo dosta vremena na žici. Da, to je bilo, kažem, tačno sam razmišljao, kad sam, nije mene bolela ruka, jednostavno kao da nisam imao... Mi je bolao kurac. Jednostavno, kao da nisam imao full kontrolu nad njom, kao, sećam se par puta da je on imao prednji krošet da je bacio, ja ubedljivo ručna tehnika mi je najbolja pull i gađam ga zadnjom, kontroliram ga. Točno se sećam par puta da vidim da nešto nije u radu. Nije da me boli, samo nije kako treba. Nije tu ruka. Bukvalno. I onda se sećam tačno u žicu kad me je držao, razmišljao sam par puta, Sava mi je ponavljao izađi, izađi, a ja se tačno sećam, mislim, ja u ovom trenutku pobeđujem i on ne dobija ništa tako što me držao u žicu. Tako izgledalo, kao da radiš ono, tačno da prevagne samo i da pobeđa. Mislim, samo sam razmišljao, nema šta, boli me ovo kako će to da izgleda, samo želim da pobeđujem ovaj meč, da ne izađem još gore nego što trenutno jesam. I da samo uzmem taj pojas, da se odmorim, da se rekaverujem i da budem što spremni sad za svetsko. E, pitanje za svu trojicu. Kako čujete ugao? Pošto ste vi... Jel čujete uopšte ugao? Ja nisam čuo ugao te prve mečeve. Mi smo imali manje mnogo amaterskih mečeva nego vi. A ja recimo u svom amaterizmu nisam čuo uopšte ugao. Kako kad kažeš čujem Savu? Pa ne znam, to sam još na kickboksu provalio šta da radim što se tiče toga. Na četvrstu kickboksu. Naprimer, ne sad, evo dajem primer, ne sad da mi fokus bude ovakav, da samo idem upravo, a ne da ne bude ovoliki, nego taman negde, naprimer, samo da se fokusiram na protivnika i ono što treba da radim i na ugao. Jednostavno, ja mislim sad da bude 50.000 ljudi sad, ja mislim da bi samo opet čuo Savu, jer sam se tako samo, fokusiram se samo na njegov glas. Dačo, ti? Isto, ja sve čuo. Sve. Sve, baš sve čuo. Što me nisi poslušao onda na svetskom kupu? Što me nisi poslušao? Tad nisam čuo. Šalim se. Izvinjaj, ti? Ja samo Miloš čujem trenera za jiu-jitsu. Znači čuješ ga? Da, njega ono kristalno čisto čujem. Ja mislim da je to neka konekcija koju smo izgradili godine. A reci mi, kako ti vodi Miloš iz jiu-jitsu? Kako ti on vodi stand-up? Kako ti vodi meč, rvanje, uvod? Ne, njega čujem kad uđemo u jiu-jitsu. Znači imaš sklop više trenera? Da. Imam trenera iz različitih ovo segmenta, nije ja samo da radim jiu-jitsu, pa imam MMA se radim, da MMA radim, to bi bilo užas. Imam i kickboks trenera, imam i trenera snage i onda, čak i oni svi idu sa mnom na meč. Sad ja konkretno čujem, ne znam kako, iskreno, Miloša najbolje čujem. Jeste ti provodiš najviše vremena? Tako, njega najduže znam. A to je to. Ali šta je fora, u stand-upu čujem, ali više nekako kao sebe da slušam, kao da ja... procenom u toj situaciji i onda kad dođe ugao, onda ja više poslušam šta su oni videli iz drugog ugla. Ali ja kad opet radim, ja vidim protivnika i onda ja procenjujem, ali opet čujem neke detalje. Ne čujem sve u stand-upu. Stand-up, da. Da. Ti fali to iskustvo i smirenost, verovatno. Svoje trojice dam jedan mali savjet. Dobro slušajte ugao, pošto mnogo bolje se vidi sa strane nego vi odande. I ako veruješ svom treneru, ako ti on kaže, nikad nisi radio, ako ti on kaže leteće, ono ti uradio leteće. Sad kad kažeš, veruješ treneru, kojem stoji uglo? Stoji selektor i trener iz matičnog kluba. To. Znači jedan trener ide? Jedan trener, znači Lupić u glupost, evo iz Niše, Joca je trener, mada neće nego će Aca verovatno biti, i selektor ko bude u tatoj situaciji, znači njih dvojica idu. Jer baš zbog te konekcije između trenera, mislim da je glupo da ti stoji na svetskom prvenstvu čovjek koji ne provodi s tobom vreme. Tako je. Slažem se. Tako da stvarno ja mislim da bi svaki trener... Ali evo, on je odmah u problemu. Biće selektor koga ne poznaje i biće Miloš
koja je... A da, lepo je rekao da, ali Đule lepo je rekao da ne čuje ovog iz kickboksa, tako da mu ne treba da... Ovo je na jednu tribinu, ovo je na drugu i nek uzmu megafoni. Zato bi bilo stvarno idealno da treniraju svi zajedno. Da. Da svi treneri se uključe. Tamani da te taj selektor, da. Da predstavljaju kompleksi i idu i te gluposti šta ja znam, da svi se uključe. Mlad je sport, vi ste mladi, mi smo mladi, da se priključe svi zajedno, to bi bilo idealno. I sad je najbitnije. Kako to zvuči nemoguće, to će morati da se desi. Da. To je sad najbitnije, znači da se spusti taj ego i vi morate, s obzirom stoji selektor, zar nije bolje da trenirate, se upoznate s njim, da i on stoji tu, nego da stoji koji kebana. Biće poziv sigurno, poziv saveza da pozove sve klubove koji budu na jedno mesto, na jedno mesto i da se rok. Jel dodatni motiv reprezentacija i to? Kakav vam je osjećaj taj? Prvi put ono svetsko prvenstvo. Mi to nismo imali, da. Mi nismo, ne znam kakav. Evo Ogi, tvoj Čale vodi mladu reprezentaciju. Znači, u fudbalu, to je neki ono, da kažem, vrh. Vrati se ti u fudbal, vrati, veruj mi. Kakav je sad tebi osjećaj kada si ti pozvan za reprezentaciju, ne prvi put doduše, ovo je sad već bio si na evropskom, a sad si prvi put na svetskom. Ma nema šta, meni je ovo sad, bukvalno, i patriota sam i volim Srbiju i stvarno jedva čekam da odradim posao kako treba. Top, da će Bog. Ti Prcko. Niš, idemo Niš. Niš. Isto patriota, ovo me nisam mogo ni da sanjam, pogotovo u Bahreinu. Kad sam čuo da idem u Bahrein, ja prvi nekoliko sati ja sam razmišljao šta je meni zapravo Aca rekao. Šta je Bahrein? Ono što ne znaju ljudi da on je stvarno upao slučajno, jer je bio prvi pik, šampion te godine se povredio, polomio ruku. Nije mogu da... Kalabić, kako zove? Kalaba. Kalabel, da, on je bio šampion, Kalabić nije mogo slomio ruku, Pisarić trebao da putuje u Ameriku, treći isto povređen, nema, četvrti, peti, šesti, i ja rekao, on bio juniorski šampion. Prestim da se reš. Znaš što smo zaboravili da kažem? Pa ovo je tvoj pojas bezobrazni čaj jedan. Imam ja jedan, ali... Pa ne, isti je, nije drugi je bolj. Znači, ti si osvojio pojas ove godine, pričaj malo o tome. Prvi pojas na jugu, je li tako? Tako je. Pa doneli smo ga. Tako je bilo planirano, iskreno to sam od uvek teo. Mislim, od uvek teo. Od kad sam čuo za to, ja sam rekao, ja moram to da donesem kući. Znači, iskreno to je bio san. Sad imao sam ozbiljno protivnik, ozbiljnu ekipu ispred sebe. Nije to bio sad lak zadatak. Ja sam to morao iskreno naporno da zaradim, je sad. Znači, to je bio cilj, a sad kad si ostvario taj cilj, šta je drugi? Drugi je sad reprezentacija. Sad, ja dajem uvijek sve od sebe, iskreno, i ja želim da ono, želim, znači neću što pričam, ali mislim da mogu se pokažem i da mogu se pokažem u najboljem svetlu, jer iskreno nikad... Nema mislim, pokazat ću se u najboljem svetlu. Ja za sad pričam samo, ali ću joj pokažem, iskreno. A šta očekuješ? Ja očekujem uvijek zlato, znači uvijek, svaki put od kad se takmičio, ja se iskreno ne bi takmičio, ali sad najiskrenije kažem, ne bi se takmičio da ne očekujem zlato. Rekao bi, ja nisam za to. Ali ja stvarno uvijek se trudim i tako i treniram. Kao, uvijek treniram za zlato. Uvijek treniram da pobedim i uvijek dam sve od sebe. To je bar sebe kakvog znam. E sad, pitanje. E sad, pitanje. Može. Za tebe. Pošto najveći problem, ti si se susreo sad sa tim istočnim blokom, što bi se rekao. Znači, tamo je to rvanje. U stvari, to dolaze profesionalci. Pa da, da. Bukvalno, profesionalni rvači. Kako gledaš da se nosiš sa tim, ti si osetio taj pritisak, izgubio si meč baš ono, na jedvite jaci izgubio meč. Pa finale, radio za Gistanca. E, znaš šta me interesuje, tvoje mišljenje, ti ono imaš lično iskustvo, jer možeš da i dobiješ na muda? Molim? Jer možeš na muda da i dobiješ? Može, sigurno. Oni kažu svi su oni surovi, ono... Ne, baš uopšte nije to nedostižno. Može da i slomiš psihički. Mislim da može, da. Samo pravo vreme, pravi trenutak. Baš sam, koliko god kao da ne izgleda tako, mislim da ne žele da se biju. Samo vidim to. Ne žele da se biju i baš želim da ih... Biće to sve kako treba. Kako ti gledaš? Jel misliš da će ti džiu-džica ta izvući u tom segmentu ili ipak planiraš da dobro odradiš za rvačke pripreme? Rvačke pripreme, naravno. Mislim, ja iskreno ne bi sad nešto mnogo da se hvalim, ali mi u Fortu stvarno imamo neke rvače od 85 kila, ljude koji su stvarno, mislim, nisu konkretno rvače, ali tipa džudisti, ono,
jaka podloga, to ja sad radim, ja radim su imao od 80 kila, 85 kila, to su, i oni rvaju konstantno, to je i džiu-džitsu i na velikom nivou, mogu sad kažem da je to sad na svetskom nivou, to bi bilo glupo iskreno da kažem, ali opet trudimo se, dajemo sve od sebe i mislim da ću uspeti, ja iskreno mislim, imam dosta godina džiu-džitsu za sebe, to je opet... Da, jesu. Ne kažem ja da sam, ja sam volao da sednem dole, ali ja godinama unazad sad radim od ozgu, znači to je... To je neki plan. Imate saradnje sa nekim judo klubovima? Ne, ali dolaze judisti kod nas na džiu-džitsu, to je od uvek bilo, iskreno. Ja znam od kad pamtim, od kad idem na džiu-džitsu, da su judisti dolazili. Sad. Jer pomažu malo oko stand-upa oni, oko rvanja, to jest. Da, pa pomažu kako ne, još oni su dosta čvrsti svi judisti, borci, oni stanu gore, mi kad krenemo... Mi smo i navikli kao pola rvanje, pola džiu-džitsu, oni rade samo od ozgu i kad... Ali opet kad padnemo dole, onda druga priča. Ali iskreno mislim, čak i ako bude neki rvač, ako pokuša baci da imam dosta oružija koje mogu da ga sprečim i koje mogu da mu ukopčam. A kurac ne može oružje? Pa... Ne može oružje, brate. Da si mislim sve kako legamo, legamo. Jel ti vidiš, zašto mene niš ne veže za borenje, za stand-up, za džiu-džitsu. Mene niš veže za dobre ribe. Stvarno nišu imaju vrhunske ribe. Jesi slažeš sa mnom? Imam devojku 3 godine. Koja? Pičica mala. Lora za mala. Stani. Lora za vrata. Devojku, super. Treba ti sad 3 godine, ali nema veze. I ovaj imao, znaš kakvu ljubav, a gleda nas. Kad dođeš posle srstva... Ne, on ima ozbiljnu devojku. Ozbiljnu vezu. Kako su ovog? Mnogo su lepe ribe u Nišu. Da, čućiš ti? Evo tebe pitali, ali ima... Ja imam devojku, tri... Ima stvarno lepih devojaka to što jes, jes, stvarno. Ogi, šta ti misliš, kakve su ribe u Nišu? Nemam pojma. Ne znam, meni se devojka odnala, ja nemam... Sad imam novu devojku. Stani, jel patiš? Molim? Opalim te golim, jel patiš? Da, sad nije mi dobro. Znači, patiš. Čekaj, kako je pukla ta ljubav, bre? Pričamo o MMA, bre. Čekaj, reci mi sad ovaj recept, onaj, jedan vinjak, jedan besedin. Znači, na svaki polasak. U glavi si, znači, dobar ta mala što te ostavila, jebe mu, mati, ja to zamerit ću. A ovi, jel osjećaš kako... Jel ga osjećaš? Ne, Dragan, molim. Reci mi, jel osjećaš sad kako raste, ajde da kažemo, slava, ne, još nisi ušao... Jel te prepoznaje na ulici? Pa prepoznaje. Stvarno? Da. Pa šta će biti kada iš u profi vode, čovje? Pa to je još lepo, majke mi... Ne, meni je drago, ono sam... A reci mi, devojke, ovo, ono... Ma, ima svašta, ali... Kad kažeš ima svašta, to delo je bolestno. Jel ima svašta, jel piš? Piš. Ali... Dačo? Šta, jel ti imaš ozbiljnu vezu, a? Ne, nemam, mislim, ja sam slobodan. Molim vas, devojke, dečko sa juga je slobodan, slobodno pišite na Instagramu, TikToku, slobodno. I svim ostalim socijalima. Red on je crte dacka. Jebema majku, normalno. Je bože, mili. Rođo, daj ga malo zakomplikuj. Aj. Stavi ga ti, Rođo. Ne, Rođe postavi ozbiljno. Rođe upada samo ono, na 15 minuta s ozbiljnim. Periodično. Znaš šta je meni ono, uvek specifično tako kad dolaze borci iz Niša, svi su ono par excellence. I van takmičenja ima takmičenju, sve po pesu. Ne znam, od ace i oce. Ovih mlađih generacija, i ne generalno za MMA, nego za sve sportove. Za borenje, da. Evo, Živković, kickboks, opet reprezent fenomen. Čekaj, Gagi kaže, nema kao on po ribama, u stvari, Niš i jeste borilački grad. Po kickboksu, ja mislim da je mnogo šampiona. Sad, ja ne znam, nisam u kickboksu, ne znam, ali koliko sam čuo... Šta ali koliko sam čuo, ne znam, da je bilo brdo šampiona. Da, Niš ima ozbiljne kickbokser, stvarno, od uvijek je imao. Ja mislim da je Niš baš... Čajer, poznati Čajer. Čajer, ali ne, Niš stvarno ima ozbiljne kickbokser. Uvijek, to je njega jebog. A nisam teo tada. Tražiš kurac, izvinjam se. Što se tiče stand-upa i to, iskreno, ja mislim da sam zato i dosta i napredo, jer kad sam otišao u klubu, ono, to je odmah bilo...
kickbokseri, ne znam, ima 5-6-7 takmičara aktivnih, ono. I od uvek je bilo, ja znam, iz različitih klubova. Uvek je bilo par boraca koji su, ono, znaš te Ođeković? Znam. To je naš šampion. Znam kako ne znam. Pozdrav ga ovom prilikom. I moramo ga pozovemo u emisiju, on je bio vatrenom ringu. Da, on je bio put u vatrenom ringu. Znaš kako vam počeo karijeru? MMA karijeru. MMA? Da. Ne znaš da je bio u MMA? Tako što je... Zladni, ja ne znam. E, koliko ste vi mladi, stvari. Tako što je seo, kad je krenuo meč, on je seo na partiji, rekao mu dođe on. Da, da. To je njegov prvi meč u MMA. Da. Steve Žiković, jeste? Radio put kao svi. Ne, ne, put kao vatrenom ringu imaš na YouTube. I on je napravio foru. Seo je zvao ga i ovaj oko stao gleda ga i on ustane. Ko je smeo s njim stand-up? I on ustane, opa, ovaj uleti dole. To je bilo to. Znači, kickboks je baš jako u nišu, klubova, takmičara. Misliš da MMA može da istigne, da im priđe? Pa nisam siguran. Mislim, sad sigurno ne. Sad sigurno ne, ali moći će kroz pažu biti, sigurno. Ako ne može, prestići. Stiži ih lagano, stiži ih lagano. Ali sigurno, ali sigurno. Uzmete medalje na svetskom i to, gledaj, će to nešto da se promeni. Ti si doneo pojas, vjerovatno će biti još neki. Da. Hoće to malo da pomeri stvari u koristenu. Nadam se iskreno ja, mislim, da možemo da donesemo sad medalje sa ovog, sa svetskog. Iskreno, mislim da možemo. I da taj deo kickboksa što mi radimo tamo i što imamo dobri kickbokser, da je dosta veliki deo, ja kažem, to mora MMA da se radi u celini i sve. Ali opet, kickboks je deo MMA, tako da... A je li bilo razlike kad si donao taj pojas što se tiče interesovanja za sport dole? Jeste, dosta poruku sam dobio kao, krećemo MMA da treniramo svi sad, svi MMA, ono. Ali, kako se zove... Reci sam sad ovaj drugi deo, isećemo to. Jel su javljaju neke devojčice? Isećemo to, sigurno. Nisu. Nisu. Ništa. Nisu. Laže. A ovo je bilo iskreno. Znači, bilo interesovanja većeg da počne. Pa to nam jeste cilj. To nam jeste cilj. Sigurno ima na profilu slike sa devojkom. I imamo highlight onaj. Da ti je greška. Čekaj, on ima ove holandske klope, dobro što sam čuo. Sirela, brate. Neka, bravo, svaka čast. Nema li Daču da zajebamo? Ne, Daču je free, nije zanimljivo. Da li ste vi svjesni da sa donošenjem medalje, jer ja sam ubeđen da to svetsko prvenstvo sad može da napravi bum što se tiče interesovanja zemljama. Da vi bukvalno možete, vas dvojica, da pokrenete tu MMA scenu dole. Jer je pre 3 godine, 4 postoje samo top tim Niš. Bukvalno što se tiče MMA. Sad evo ima Ford, ima i Lutador radi, ako se ne varam, izašli su na neko takmičenje MMA. U Nišu su izašli sa takmičenjem. Pa iskreno, jesu, izašli su, sigurno znam, sigurno znači. Ne znam. Ne znam, moguće, samo nisam ispratio to. Ja tad nisam, ono, nisam izašao u Nišu. Ej, Zlutadora, znam samo Mišu što je radio. E, to on je tad radio, ja mislim, u Knjaževu, koliko ja znam. Pa da, Miša je sad profi. Da, Miša je sad raditi i Brej. Pa da. Miša je, eto, sa Juga, eto, uz Jocu i Jacu, da kažemo, ono, ne kažem, bilo je dosta boraca, ali eto, nekako, Miša sad, ono, je sledeći taj talas. Da, on, svakom učast, iskreno. Ja njega znam odavno, pošto... Tu smo, nema nas mnogo, svi se znamo otprilike, od uvijek je bio opasan borac, tako da... Jeste, i on je, znaš šta razlika između Miše i ovih, on ima, koliko on trenira džicu dugo? Baš dugo, ja kad sam krenuo, on je već tad trenirao, tako da ja ne znam, to je baš... Pa bravo, pa znači novo... Da, bravo, znači drugo. Radili smo mi treninge, smo imali zajedno uvek, radio sam ja par treninga s njim, ono, kao kamen, bukvalno čovjek je prejak, ono kak... Kad krene da radi, nije sve. Znaš, Miša uzme kao ovo lagano trčanje, 12 km, 4 minuta km. Lagano kao. To je Josipova priča. Ali stvarno jeste tako. Ognjene, znači sad zacrto si zlatnu medalju. Rekao si na kraju, kad si uzao pojas, idem na zlato. Da, da. Koji je put do zlata? Koji je put? Realno, kako vidiš... Tamo kroz onaj, na svetskom prvenstvu, ono, kako se zove? Kako to ide po tim? Koliko mečeva ima da dođeš do finala? A svaki dan se borite, po jednom, tako? Da, ja mislim da će imati oko 4-5 borbe, što znači da je negde to oko 20 takmičara. Ne, neće vas biti 3 zove, ja mislim na svetskom da ima 3 zove. Za sad je prijavljeno 5. 5? Da, na evropskom nas je bilo 16 u kategoriji.
Ja mislim da... A ako nas bude bilo oko 30... 30 će biti dva meča dnevno. Da, onda ćemo imati dva meča dnevno, sigurno. Ali ono, kažem... Jedan meč dnevno, koliko mi... Ja ništa ne znam, koliko runda traje minuta? Tri runde po tri minuta. Pa to je do jaje, ljudi. Nema kacige? Da. I to je do jaje. Da, i štitnice su baš... I štitnice su kao... A kakve su... Kao da ih nema. Debele su rukavice i plus one bandažere stavljaju pred svaki meč, tamo moraš da se bandažeraš, ne koristiš svoje, nego ti oni stavljaju bandažere. Da, pravo, da zapraviš meč. Ali, pazi, malte ne je nemoguće na kutiju. Baš je teško, ali samo po telu. 50 zemalja se prijavilo. Da. Da, do sad. Da. Pa to je to, neće, a? Ići još. Ne, ne, pa trebalo bi neka procena 75 da bude do 80. Jebote, kako ćete... Sad je, mislim, oko 500 takmičara prijavljeno, ima još mjesec i po dan. Da. A kad se zatvaraju prijave, mislim, nešto... Ja mislim, polovinom januara. Polovinom januara, znači ima još 3-4 nedelje za prijave. Da. 3 nedelje. Da. Jedno je sigurno, i bilo bi prelepo da osvoji neko od vas medalju, nemoj smiješno, neću se zajebati. Bilo bi lepo, stvarno neko dosta, jedno je sigurno da MMA u Srbiji leti u Sionu posle ovog svetskog prvenstva. To je sigurno. Kako u Srbiji i niš u Srbiji, ali tako. Znači niš će biti u Sionu. I time još bolje otvoreće se još neki klub. Ne znam da li ste upoznati, mi smo pokrenuli opet Crvenu zvezdu MMA. Za godinu, dva pridružit ćemo se, mislim tući ćemo, sad glupo mi sad vam to pričam. Pridružit ćemo vam se na takvim... A lakše, zar nije lakše da se ne bijemo, vrati, da lepo momci pređu u zvezdu i da postanu deo ekipe, vrati. Vremenom. Tako da vidim da pratiš MMA isto koliko ja. Za mene su još uvek Fedor Bori. Pa i Boris, vrati. I Boris imao sad zakazu meč. Ja mislim da treba posljednje sad nešto. Sa Bejderom da radi. Da, treba da radi. Onaj što... Jao, što opet s njim je? Što je izgubio njega? Znam, odvratan je onaj, brate. Da. Daj mi nekog uzora. Ko ti je uzor? Ma, nemam uzor, iskreno. Nemaš uzor? Ne, imam... Jebote, boj. A prati, ja pratiš? Pratim. Ja pratiš svetsku scenu, UFC? Sve, ma sve pratim. Reku, jebimo... Ne, ali ne, nemam uzor da se kažem, je samo... On i ja njega pratim, šta on radi, ja to nema, ali ja imam par borca koji... Ko ti se dopadaju borci? Koji stilovi? Jan, Petar Jan, Carukijan, onaj meč Carukijan-Islam, to sam gledao preko 50 puta. Ou, kakav meč. Aj vidi, i Jan i Carukijan, to su dva borca... Da, oni su isto, oni radi u Tiger, moj te. I ja i gospodin iza kamere smo bukvalno ono stavili lovu da će Carukijan da bude šampijan. Samo je pitanje vrata. Ima lošeg menadžera. Oba su borca. Ima lošeg menadžera. Preozbiljno. Ko još? Je li još neko pored njih dvojica? Pa... Sad kad razmislim iskreno... Jan Carjuke. A ti taj istrađen... TG Dillashaw sam dosta pratio. Sviđa mi s njegov stil kretnja. Da. Kako je radio? Podešli mi bebeš. Da, trenirali smo zajedno. Odvrcani. Ali ne, ima stvarno za MMA izgleda kao da je... Kad je radio onaj meč protiv Barao. Prvi meč. Da. Šta je ono bilo, on se kreće po ono, ne može govati i desni, brani, rvanje, kreće se, svi gledaju, ne veruju. Eto, ti neki borci, iskreno, pratim sve, uvek, svaki UFC, ono, nedeljom palim. Dačo, ti imaš nekog uzora, idola? Pa, sa te sve scene, jedan jedini John Jones. Mi omiljeni. Svi vole John Jones. A viš koliko dugo nije radio meč? Kompletan, to jeste. Pa sad je nešto u igri priče da sa Stipeom treba... Da, to je trebao da radi, da. Trebao je da radi. Ali su otkazali. Pa je priča sa Naganom da će da radi. Sad je priča sa Naganom. A šta ti sviđa kod Jonesa? Što je kompletan, ima sve. Ima sve, da. Ali Ravanja je najbolje opet. Ravanja mu je brutalno. Kako god da kreneš, dupe ti od pozadih kod njega. Znači sve radi, znači čovjek ima sve. I rušenja, i stand-up, sve. Sve, stvarno ima. Ogi, ti? Koga sam najviše ispratio u poslednje vreme, Šavkata. Mnogo mi se sviđa Šavkata. Šavkata? Da. Dobro, što si rekao, ko je Šavkata? Sad mi je poznat, ima ne znam ko je. Uf, on mi se mnogo sviđa, baš mi je gotovo. O, brate, taj je, mnogi izbjegavaju svi, neće niko s njim da radi. A šta je, čije? Kazahstan. Kazahstan. Znači Čečen. Da, ja bih volao da su Čimajevi onda radi. Pa ja mislim da UFC nikad neće dozvoliti do pojasa. Da, do pojasa nema šansa. Da. Ali mislim da je, kako zoveš? Šavkat. Šavkatovu babu jebo Islamov deda. A od dede Islamovog baba...
I tako je nastao taj šafhat. E, a što se tiče te scene, sad vidim da vi sigurno, nove ste generacije, pratite to. Kako vam se čini sad ovi što dižu i prave hype? Sean O'Malley i ti borci koji... Jake Paul. A ne, Jake Paul. A čekajte, to je vaša generacija. To su, znači, kako gledate na tu stranu MMA? Jel gledate da je dobro za MMA? Ili ipak vam se to baš ne sviđa? Pa mislim, ono, respekt za dečko, iskreno što je uradio i sve to ne kažem, ali jednostavno ono... A kakav vam se fazom sviđa taj tunošanje u facu, to psovanje, napušavanje? Trash talk. Pa zavisi sve, realno. Ja to i dan danas ne volim, nisam volao ni ono vreme i dan danas ne volim. I kad imam fokus nekog da pobedim, mislim da bi me razvalio glavu Steve. Pičko smrade, mislim da bi me razvalio glavu da mu jebo mater ono. Zavisi, zavisi. Ko radi i kako radi. Da. Jel bi ti radio da dođeš u prof? Ne bi, ne bi, nisam ja taj. Nisaj ti. Odlično. Ti čo da? Pa ako mene dira, ne diram ga nije. Tako je se verbalno, bijemo to. Ti ćeš nešto napraviti, ti si jedan bezmozgović. Jaj, nema si. Ti ćeš jebati neko mater, vidim ja. Čekaj, jel bi treš toliko da krenete vređa ovako za stolom na pres konferenciji? Pa sigurno da. Da? Da, sigurno. Da nastane me dorečen. Ti, brate, jel ti sviđa ta to? Pa ono, ne verujem da bi iskreno to radio ikad, ali nekom leži to prirodno. Ja kad im nekom... Pa ja ne znam kome to leži, sem onom retardu Vasi. Njemu to stvarno leži. Ali ima ljudi koji su za to bukvalno rođeni. Ja sad da krenem i sad da psujem sve i da vređem i to, to ne bi izgledalo prirodno, iskreno. Ja mogu to, ali to izgleda ružno i to ljude ne privlači. Po meni privlači ljude koji ono... Ako to neko iz radi, neka radi prirodno i neka radi ono... Da mu leži, da ne znam, jednostavno to se primeti i razlikuje se. E sad, jel ste svesni da bez toga ne možete u UFC? Nažalost. U 99% slučaja. Nažalost. Jeste svesni? U sledećeg meča krećem da prozivam 100%. A ne, mislim, stvarno šalu na stranu. Jak Instagram, prozivanje i dobar borac, to je pun paket. Znači, to je pumpak. Mada ja sam protiv toga, dobar knockout, privuće sve. Da, slažem se. Ah, vređaju, posle popre, dobar. E, to je jedini način da ugasiš sve i onda ne mogu da te ospore, ali... Tako da ogjeraju. Samo, ja to isto ne volim, samo ne želim da moje borbe pamte po tim što sam ja nekog vređao, nego po mojim borbama kako sam ih pobeđio. Ti mi se sviđaš, ti si lud. Bravo, bravo, majke moje, super, odlično. Mislim, ovaj podcast je napravljen bukvalno zbog naših amatera, naše dece koje bi privukli pažnju ostalima da vam podignemo sve, sem džoki. Tako da, Nada, hvala vam što ste se odlazili, nismo još završili. Kome gleda zato? Opusta se ruka. To što ste došli, nemoj sada mi se prokurčite kad uzmete medalju na svetskom, pa kada vas budemo zvali kao Maja, kao brate, ne mogu ja. Sad kad dva mjesta dolazim vama to, dolazit ćete, naravno, ovo mi je baš drago i lepo smo se ispričali. Ja sad moram da piškim, da vi nastavite. Ajde, bit ću. Rođo, utišao si se, daj jedno ono tvoj iz džepa, brate. Moj brate, ne je ništa specijalno. Pratim vas samo, pratim vas. Ne, mene baš zanima ova tema, jer ste vi ta mlađa generacija, mi smo ono, nama je Fedor bio sve iz sja i ono, nemoj brate da pljuješ, nemoj ovo, nemoj ono. A sada je stvarno došlo vreme da, u stvari, mnogo je bitnije to, jer je kao prešao je taj... I sad, zašto ja nisam neki ljubitelj Conora? Jeste je doneo neverovatnu popularnost, ali sada moraš da budeš takav. Moraš da imaš to, inače nećeš dobiti šansu za titul. U većini slučajeva. U većini. Ili, ako hoćeš do titule, moraš da ubiješ celu diviziju. Nema prečice, nego moraš njih 15 da ubiješ kao Khabib, što je posle 12 meča. Ali nije on čutao, realno, i on je umeo da... A on je posle, ja mislim da je njemu posle i neko dao neke smernice da mora da krene. I evo sad što vidimo Islama, Islam je počeo isto da priča, svi pričaju engleski. Ali samo Khabibova ekipa, taj AKA, ovi ostali ne pričaju engleski dalje. Znači, ja mislim da je to jako bitan... A to jeste sad evo Blaković enklav, ja mislim da oni baš nisu htjeli njemu da daju podarak iz tog razloga. Ne žele takvog lika za šampione. Do sada njim. I šta su uradili, čak šta više, sad su ih izbacili iz priče skroz. Da, da. Jeste gledali ove mečeve sad, ove posljednje na UFC-u i to, Ankalaev, Blaković? Jel tu je naš Rakić zanimljiv? Eto, Rakić je baš zanimljiv tu. Kako vam se čini, da li može Rakić doći do pojasa? Ja sam običan da možem. I protiv koga bi bio ta borba?
I to je za tebe prvo pitanje. Za mene? Da, znaš zašto? Jer znaš, vidiš kako Rakić dolazi do svojih pobjeda. Nije zanimljiv, a boli ga kurac. Najpametniji borac za mene. I sad razmišljam nešto što sam ti rekao i ono ti malo malo pre što si rekao. Aha. Imaš cilj da pobediš, nije bitno kakav. Jaja, oko. I koji što mogu da ti? Užas, ne budiraš jaja. Ne, ja. Šta misliš o Rakićki? Koliko mu trebaš mečeva do pojasa stine? Ja se nadam što manje iskreno, on je borac, ja i na nas gledam. Eto, mogu i njega da navedem kao još jedno. Ja njega stvarno ispravljam se. Svatražim se. Da, ba ne, ja njega gledam i iskreno i dan danas i kad imam treninge i za pripreme, ali gledam njegov trening kakav on odradi, ono su nenormalni treninzi, ono su bukvalno brutalni treninzi. I me i bukvalno da nekad motivaciju, ali da, ja mislim da mu... I posvećen je 300%. Da, to se vidi. Ja mislim da to i oni vide, ali ja mislim njemu treba još mnogo malo do tog pojasni, nam se da će ono... I mnogo je dobar momak, imali smo priliku da ga... Mislim, upoznali smo ga davno, sad smo se malo družili, baš je dobar momak i ima kvaliteta masu. Koji je najbrži put, šta mislite? Ajde, ti, kako... Čekaj, kad smo Karakića, nije moguće nekako njega dovesti iz te pripreme klinaca? Nije nemoguće. On je počasni predsjednik postao. On će biti na svetskom sigurno. Biće na svetskom sigurno. Nije nemoguće ga angažovati. To bi bio dodatni. On je bukvalno ono, ikona ispred svetskog prvenstva s naše strane. Promo lice. Promo lice. I pravo promo lice. Kažem ikona, ja bukvalno, mislim, bilo bi glupo da nije on. Znaš, jedno sam... Možda je to bio dobar motiv za njih da treniraju malo zajedno, verovatno, da im i prenese neka svoja iskustva. Ajde da ti napumpam muda, da odeš tamo da otkineš glavu nekom, pa zar ne? Jeste, tako. Pa ja sad, kad s njim pričam, ja bi otišao da se pobijem, mislim, to bi se prezavršilo. Ali, dođe mi da se pobijem, jebote. A svaki put kad pričaš Rakićem, ti hoćeš da radiš remen sa Bulgarom. Da, užas. Hoćeš da će nam... Stanite, ljudi, ajmo dolje na guzicu. Ja čekam rođu, bravo. Ja čekam rođu da ispali, ali ni ispaljuje. Ni ispaljuje. Pa ništa što da vam kažem, dečaci. Hvala vam što ste došli. Hvala vama na pozivu. Hoću i znam da hoćete da ćete da sve sebe. Ja ne znam koliko je stvarno ta reprezentacija, onako, nije prevelika. Napravimo jedan podcast sa svima, Mare, ako je to tehnički izvodljivo. Pa ne, kažem, velik. Pa jeste, ali vidi, možemo iz svake kategorije po jednog, Mare, to je 16 ljudi, nije to sad, ne znam, preveliki broj. Pa ono govorim već ide. Ja mislim da bi u nekoj sljedeći trebali da opet zovemo troj četvoru, pa da celu provučemo reprezentacije. To je jedino rešenje. Kao najavu za to svetsko prvenstvo. Da, kao i kao promociju sporta samog, tako. I svetskog i vas svih. A recite mi, šta mislite, koliko medalja možemo da uzmemo? Cijela reprezentacija, znači ne sad po ono osobu, vi ste svi uzeli već medalje, nego šta mislite koliko je realno da možemo da skupimo? Jer generalno znate vi već među sobom ko se takmiči sve, koliko mislite da možemo da uzmemo medalje? Pa, mislim, iskreno ja mogu da pričam za momke s kojima ja treniram i znam koliko... To ti je dovoljno. Koliko ljudi ide iz pokuda? Ja, idemo Vojče, Veki i ja. Ne znam da li će Čirali, nisam siguran kao u njim. Jaka ekipa do jaja, samo si jednu stvar pogrešio. Ne možeš da kažeš svi pa ja. Ja prvi pa onda svi oni. Pa vidi da Ronaldo uvek kaže ja, zato je Ronaldo. Razumeš? Promeni to, molim te. Znači četvorica, jel? Da. I stvarno mislim da je svako od njih u mogućnosti da uzme medalju. Stvarno. Ma do jaja, znam ti. A sad si rekao, sad si odgovorio politički. Re, od 16 ljudi, koliko možemo i dalje? 16. Normalno. Realno. Normalno ću da uvijek budem za svoje. Čak i kada ne mišlim to, ja ću to reći. Ma dobro, to nije... Stvarno ovaj Savo, majke mu ga nabijem, zamisli 4 borca koja stvarno imaju mogućnost da uzmemo i dalje. Koliko je vremena bilo potrebno da se napravi to gde ste sad? Ne ti, nego ceo tim taj. Dve godine. Dve i po godine, tako, dve i po godine. Stvarno, mislim da smo svi baš dosta napredovali za te dve i po godine. I amateri i profesionalci. To je dve i po godine što on vidi, to znači puta dva. Što je Savo radio. Puta tri. Pet, sedam. Puta tri, šest, sedam. Kako gledamo sad unazad, realno sedam. Ja kažem, ja treniram ima tri godine. Da, razumem. Razumem sve. A sve se to skupljalo. Trenirao si kickbox, pa vamo, pa tamo. A još si mlad. Ti još nisi došao na onaj deo gde ćeš biti za godinu, za dve, za tri, za pet.
Ali ako gledamo, evo, i Milan. Milan kaže 3 godine radi kickboks. Ali radiš koliko? 8 godina jiu-jitsu. Tako nešto, da. Znači, nije... Već, mislim, barem kod nas kako je bilo ono na početku, ti iz džice su uglavnom najbolje prolazili prvo u amaterizmu. A jeste zato što je, aha, dobro, amaterizmu. Ono dok smo mi bili. Ali onaj nivo amatera i ovaj danas nivo amatera nije isto. Da, totalno, nebo i zemlje, da. Pošto su danas amateri profesionalci. Pa, realno, ovi što su najbolji su, brate, baš ozbiljni. Tako da, vi ste amateri, a trenirate kao profesionalci, bit ćete profesionalci kao iz G6, G12. G12. Gdje će niti neku medalju. Koliko, mi smo trenili, koliko, 3 puta nedelje? 4? Pa 3 puta nedelje. Ako odemo na trčanje na kej? Pa jebi. Koliko puta trenaš? Pa sad ću dodamo, krenut ću svaki dan 2 treninga dnevno, subota sparing i nedelje odmah. Znači samo nedelje malo? Da. Pa 2-3 puta dnevno. 2-3 puta? Da. Jeste, ali toliko nedelje radnim danima možda se desi i 1, ali do 3. Najviše subota sparing i nedelje odmah. 2 puta dnevno svaki dan. Nedelja neka kao odmor, ono, oporavak aktivni, a preko nedelje da, svaki dan tu su jaki treninzi, tako da, spremamo se. Nisam pitao da li su jaki, ne mislim da su lagani, znači to je to. Da, da napomenem. Nema šta, ljudi. Čekamo to svetsko prvenstvo, nadamo se da ćemo, ako ne sve, barem neke, barem medalje da pozovemo, tako da, nadamo se da ćete... Organizovat ćemo svi da dođu, ko jebe Marata. Mare, evo, zamisli ovde na kauču, se poređamo svi. Ne znam kako ćeš Marko da uspeš, ali pravi već u glavi, to je to. Ja u svi si poređam, ja izgledam na kauču. Upa, vidi ovde, vidi koliko ima mesta. Ali vidiš, sad u studiju Rođu imamo 2 pojasa. Znači dve ozbiljne, da kažeš, medalje. Pa svako ko osvoje, ovo nije slučajno osvoje, znaš. To ima neku težinu i to će sad pokazati na internacionalnoj sceni. Najbar da to uradim u emisiji ako nisam mogao onako. Zvezda! Kraj! To, završava je kraj. Hvala vam što ste došli i vidimo se na svjetskom prvenstvu. Želim vam svu sreću i da vas povrede zaobiđu. Počeli.